Dobro jutro, dobar dan i dobro večer. Zašto? Zato što ne znamo kada ćemo ovaj klip pustiti, snimamo ga u večernjem terminu, međutim on će verovatno ići u nekom atraktivnom dnevnom terminu na YouTube kanalu. Proizvod koji se nalazi ispred nas je novitet, a nešto više reći će nam osoba koja se nalazi sa moje desne strane, neko se pogubio. Novi proizvodi koji su pred nama su sokovi od Dex Rocka. Imamo dva nova ukusa. Dex Rock sad pred sam početak leta izbacio dva nova ukusa. Prvi je jabuka i kiwi i drugi je borovnica grožđe. Ne znam šta bi trebalo reći o Dex Rocku, svi znaju, jedan najpopularnijih youtubera s ovih prostora, već je imao svoje sok, imao je krosane, čokolade, razne kokice koje su ultra popularne, barem po pregledima na našem kanalu. I sve smo to tako, je. To smo sve testirali i probali, tako da, evo i sada, čim je izašao novi, ja sam našao u Disu, trenutno samo imam u Disu, mada je Dex Rock rekao da će za nedelju dana biti u svim većim prodavnicama u cijeloj Srbiji, da će biti i na benzinskim pumpama i u svim većim marketima, tako da neće biti samo u Disu. Trenutno je samo u Disu i još uvijek ih nema svuda, nama su pisali, mnogi pitaju kao u kom Disu smo kupili, jer nema u svim gradovima. Na svakoj bočica piše šta? Piše da ima 6 vitamina i da je bez veštačkih boja. Svaka flašica je zapremine pola litre. Da. I mi smo sokove ohladili i ostaje nam samo da probamo. Cena je klasična, kao i prošle su isto 100 dinara, 99-90. Da, cena je prilično, kao po trafikama bilo koji od, da kažem, negaziranih sokova, s obzirom da su u pitanju negazirani sokovi, dakle jabuka, kiwi i grožđe i borovnica. Mi ćemo sada, nećemo otvarati naravno sve, ajde ja ću da otvorim. Ja ću od jabuke, i da vidimo. Prilično brzo reagova. Da. Osjeti se miris grožđa. Ovde jabuka prevladala, jabuku više osjetim. U suštini je da se osjeti i grožđe i borovnica. Znači kad se pomiriši grožđe i borovnica, šta, živeli? Živeli. Da, nema. Boja je klasična kao sok od borovnica, ali sok od jabuke, da. Boja od jabuke. Ovdje se u tragovima tek osjeti kiwi, jabuka je totalno prevladalo. Da vidimo što piše. Voćni sok, minimum 10% iz koncentrisanih voćnih sokova jabuke, crvenog grožđa i borovnice. Jabuka je svuda osnova. Da, pa. Ne znam što bih rekao. Sasvim ok, svako, meni lično klasičnu neku jabuku, tek onako ono što kaže aftertaste da ima malo na kiwi. Meni ovo liči na borovnicu i grožđe, znači osjeti se i borovnica i grožđe, znači tetrapak borovnica i grožđe, to je ta aroma. Čak, nisam završio, mislim mogu i da pomešam, s obzirom da je to vrlo često uradim. Ali... Mislim, nisam nešto... Miriši mi kao neke bombonice. Da, na pez. Jabuka ne, ali ovi miriši kao pez, onaj. Bukvalno, pez. Ne mogu kažem da sam sad nešto oduševljen, mislim sok ko sok. Čim nema 100% voća, znači da je to neki klasičan. Pa da, pa i tako i jedan prošli multivitamin. Da. Ne znam, meni je... Ja ovdje osjetim samo jabuku. Jabuka je pravo, tek kasnije već kad pogodim malo, barem ja osjetim malo, tek u pozadini. Mislim, kiwi sam po sebi nije nešto što se ističe generalno. Ovdje se osjeti mešavini, jedno i drugo. Tu se osjeti jedno i drugo, a ovdje jabuka prevlada. Što ovdje piše da je voćni sadržaj? Pa isto je jabuka. 9,5% jabuka i kiwi 0,5%. Pa da, zato je prevladalo. Znači, kiwi ima samo 0,5%. Da, to je to. Ostavim samo da dam prosječnu ocenu, što se mene tiče... Ja, 4, nemam peticu, nije mi nešto dušilo, kažem wow, ali... Mislim, ja šta god da dam, ja bi dao ili 3 ili 4, tako da bit će 4 svakako, tako da je prosječna ocena 4. Koji god ocenu da damo, sok ko sok. Mislim, ne možemo očekivati, to nije 100% da, naravno, je to sad ceđeno voće, pa da... Tako je, da se to očekuje nešto, ali eto, 4.